Slušajte sada dobro. Posle odluke da malo predahne od učestalih novinarskih pitanja i poziva koji umije da budu poprilično naporni, Milica Todorović na kratko je bila u medijskoj legali, kako to danas moderno kažu. No, na sredini ove nedelje ona je rešila da bar na kratko prekine tu medijsku ilegalu, stane pred sedmu silu i odgovori na sva brojna pitanja. Naša Aleksandra Aleksov postavila je ona koja nas najviše zanimaju. E sada, odgovori slede u narednih 4 minuta i 40 sekundi. Medijska ilegala izgleda da je prijala Milici Todorović, s obzirom na to da se ove večeri pojavila raspoloženija nego ikada. Vatrena plavuša u crnoj odevnoj kombinaciji nikoga nije ostavila ravnodušnim, a sedmoj sili koje se itekako uželela, zamerila je jedno. Niko bar da me pohvali da kaže kako lako. Znaš koliko sam ja ovu glavu sprela? Ljudi su se smrzli čekajući me. Ja se vas uvek poželim. Navikli smo da uvek kasni, ali ne ovoliko. Ipak odlučili smo da je ovoga puta oprostimo, jer kada se pojavila i nas je ostavila bez teksta. Laza Šminkjer koji je napravio ovu fenomenalnu glavu koju sada vidite, mi je sve vreme pričao moraš da kreneš, moraš da kreneš. Ja kažem daj molim te slikaj me još malo, nikad lepša nisam bila. Toliko sam zadovoljna večerašnjim, izvini molim te, večerašnjim izgledom da sam se toliko slikala, nameštala, on me sve vreme ajde, ajde, moraš da pođeš. Mislim, umeđu vremenu je zvala i čupa jedno milion puta, kreni Milice, zakasnit ćeš. Kažem dobro, ništa novo. Načuli smo da će za 250 godina nestati prirodne plavuše. Milica se na prvu šokirala, ali je veoma brzo pronašla rešenje i za to. Jer kako bez plavuša? Molim? Kako nestaju? Nestaju. Neko kidnapuje ili šta? Ne, nego nestaće, ali za 200 godina, kao nestaju. Za 200 godina? Misliš da sam ja kao dinosaur da ću da živim? Ili kao kornjača? Pa ako budem bila kornjača, reći ću te. I konačno ono što su svi dugo čekali. Novi album se uveliko sprema, tako da za nju osim nastupa koji su ovoga leta bili skoro svakog dana, nema odmora ni kada je rad u studiju u pitanju. Hoće u aprilu. U aprilu? Da. A šta da radimo do tad? Mi čekamo i tvoje... Do tad dolazite ovako na moje nastupe i družimo se i ćaskom. Ja se nadam zaista da će biti u aprilu. Ono, pogurat ću sebe najviše što mogu. Znamo mi da ona ume da kaže bit će sledećeg meseca, pa da potpuno zaboravi na to. Da neće i ovoga puta biti priča, u oktobru bit će u novembru. Kod mene je tako godinama, ali sad sam se stvarno ozbiljila, ozbiljno. Evo, znaš kako su mi pesme, ludilo. Jel jesu? Ludilo, sad su stvarno ludilo pesme. A onda se dogodilo nešto što niko od nas nije očekivao. Zapevala nam je stihove jedne od njenih novih pesama sa albuma. Evo, moja omiljena sa albuma, može? Mogla sam da budem i tvoja i srećna, mogla sam da letim, sad pogledaj gde sam. Ne grlim ja nikoga, ne ljubim nikoga, to je cena kada srcem voli žena. Ako ste na trenutak pomislili da će novi album proći bez dueta, malo ste se prevarili. Dva dueta, jedan je sa Dejanom Matićem, drugi sa Gazdapajom. Rekla si da u spotu... Kakav miksa. O ljubavi gotovo da nikada nije želela previše da govori, pa se ovoga puta vešto izvukla kada smo ju pitali šta se dešava na ljubavnom planu. Pa, partneri su svuda oko mene, Bobana je moj poslovni partner. tu, mislim, vi ste moji poslovni saradnici, tako da... pa večeras ćemo širiti ljubav u nacionalnoj klasi. Udvarača ima sa svih strana. Buketi ruža ne prestaju da stižu na njenu adresu. Tako da rekli bismo da je ipak i na tom polju kod nje veoma uzbudljivo. Znaš da ja ne brojim kad dobijem ruže. Samo vidim tu gomilu ruže i kažem ok, hvala. A sve su dobijaš ruže? Pa u zadnje vreme da, ali uglavnom ne znam od koga. Ja. Samo, ne, majke mi, ozbiljno. Ozbiljno ti kažem. Javi mi se, na primjer, neki prijatelj ili prijateljica. I kao želeo bi jedan gospodin učtiv da ti pošalje cveće, ja kažem okej, nek pošalje cveće, ne. Kao ne znaš ga ko je, prosto si mu simpatično, će pošalje cveće, okej, no problem.
I kao što Milica kaže, nema problema. I potpuno je u pravu, jer je zaista lepo kada neko misli na vas i širi ljubav.